dišem plavu energiju, kaže energija mira. Plava energija, energija mira. Zatim, ja kažem, hoću još energije. Zemo, za tebe prva čaša. Idi mu odnesi deki gore. Onda je bila energija ljubičasta. Ne, deki. Regeneracija. Idi mu daj deki njemu. Energija ljubičasta. Znači, evo prstani. Znači, to se desilo. Znači, ti veruješ u energije? Verujem. Kad zatvorim oči, isto vidim svetlo. Sad ću vam pričam šta sam sad videla. Dobro. Ali kad zatvorim oči kući, kad vežbam, ja vidim svetlo u glavi. Znači, koliko god da zatvorim oči, ja vidim ovde svetlo. Ali to svetlo hoću da šaljem niz telo, da se iscelim, ali ne uspem. Zato sam došla. Sad, kad smo zatvorili oči, znači, isto vidim plavo, belo i roze, svetlo. Ali više mi ide na desnu stranu, meni je desna strana u redu, sa levom imam problem. Znači ja uporno hoću da vratim na levu, ali ne uspem. Či da uspeš. Kako si misteriju doživjela danas? Zaista to Bog. Šmo. Hvala. Uzmite malo vina. Hvalja se, ništa neće da vam hvali. Mogu nešto pitati? Može. Ova od ženine sestre nečakinje, ova što ima raka, njoj je došla u spavanju u snu, jedna ženska i pružila joj ruke, sve u belom, sve u belom. Snimaj čovjeka kad kaže. Sve u belom obučena. I šta mi je rekla? Da nek tako ruke radi, da će biti... Neće ju boljeti. Sve bolje. Pa možda je došla Anđeli, Sveta Marija, neko je došao da pomogne. I imala je isto ona zmiju u kući. Imala zmiju i ona u kući. Ja sam htjela nešto. Šta si imala? U kući. Zmija je ušla u kuću. Htjela sam da pitam danas kad sam imala oči zatvorene, kad smo bili tamo. Ja sam vidjela voće neko stalno. Vidjela si voće? Da. Vidite, To me interesuje. Pa išla si gore kod gospoda u vrt. Voće. Vrt. Išla kod gospoda u vrt, gore vidjela voće. Trešnje, ribizle, Ajde malo. johanis, bijak i 3 vrste sam zapamtila. Ovdje. Neka ima, neka popije narod. Hvalja se. Isus je pio vino. Zemo? Zemčo, nisam te probudio. Stiglo ti je vino. Uzmi malo. Aj za babkama. A vaga se bre. Da ti krene opravija. Rodna duša. Dobro vino. Na njega je krčma, vidiš. Na građevinu. Donijeću, ja znam ja običaj. Vidiš pa zna on će, vidiš ba tako mu se palo. Tako mu se palo. I od ovo da izmeša ne istaje. Dobro. Valja čim će da... Najprej da dosipemo, daj. Još malo. Ne, malo. Da, nju ne snimaju, ona neće. Ali sme da popije. Ja ću isplašiti. A? Ja ću isplašiti. Ti ćeš isplašiti. Tebi donosim krčmu. Ja ću isplašiti. Da se ne baci. Da se ne baci. Pomogu mu misterije za zmije, da čisti zmije. Su razne energije. To su tajne. Malo pijem lekove za... A pa nemoj, daj samo da ne smešti. Mora se poštuju dijagnoze. Uzmi. Htio sam pitati nešto. Slobodno pitaj, znači. Ja treba da dođem negdje. Če da dođeš opet. Doći ćete, da. Dođeš za 3 nedelje. A ja? Svi da dođete. Mnogi da se vrate sa Olgicom.
Duša moja, vidite kako je bolje sad. Sad je bolje. Kako je tvoje ime? Hvala. Mirjana. Mirjana, vidiš, kao misterija. Mališa se zove Mijana, slovo M. Slovo M je najjače. Najbolje. Slovo M je kao most. Daš mi ruku i vidiš most. Slovo M, evo. M i ruke. Most. I isto M, ustani gore, vidiš. E, to je slovo M. Vidiš, misterija, vidiš, Mirjana. Znači M, znači most. Misterija, most, Mirjana, slovo M je most. I mir. I mir. Vidiš. Evo duša. Hvala. Nema na čemu. Smeš li malo? Smeš bre. Malo. Valja se. Valja se. I pogledajte ovo sad. Kako je to proračunato. Vidite li kako proračunato? Bez merenja, je zadnja časa za misteriju. Sve to gospod proračuna. Olgicu, čuvaj za vozači, pomalo se valje neko usput, pomalo im sipa. Da ste svi živi i zdravi, da vas Gospod čuva i blagoslovi, da vam niko ništa ne može, da sva negativna energija pada ispred vas. Bog vas voli, Bog postoji, Bog nikoga ne kažnjava. Bog samo vam daje ljubav i ništa više. Hvala vam što ste došli. Deki, živ, da si zdrav. Za tebe će domaća rakija. Amin. Lepo vino, dobro. Lepo vino piti.